Pozdrav, ja sam Bet, danas ću predstaviti Honda VTEC 1.8. Zapravo, Ogvape 1.8. VTEC. Pa da vidimo. VTEC 1.8 stiže u ovakvom pakovanju. Boja crna, kao što možete vidjeti, ovde motor od Honda, pošto je VTEC, jeli, Hondin motor, VTEC njihova poznata tehnologija, turbo bez turba, tako reći, ako se ne varam kad pređu 3800 obrtaja, pale, valjda treću breglasu ili tako nešto, krene auto se dere kao da će da prolupa motor i dobije finu na ubrzanju, a ovde što imamo jedan mod, jedan kabel i uputstvo za upotrebu, scratch and check kod, da proverimo da je proizvod original, scratch and check kod očigledno radi i da vidimo unutra, papirići, papirići, to nam je potrebno, kabel. Ovo je stariji mod, poslali su ga tek sad, tako da je micro USB u pitanju i dobijate jedan mod. E sad, recenzija će biti skraćena iz razloga što sam uspio da ubijem ekran. A zašto sam to uradio? Pa sad ću da vam objasnim. Prvo da pogledate sam mod. Dakle, ideja je da mod izgleda kao VTEC motor, što u neku ruku i, ajde kažemo, jeste tako. Sa gornje strane pašu atomizeri do dovoljno milimetara. I dole poklopac za baterije, ovde imamo plus minus, a ovde je prekidač. Tu je prekidač i USB port za punjenje. Sad ovim strane, kao što sam rekao, poklopac, otvorite, obeleženo AB i unutra fokus. Evo ga fokus, hvala. Čisto uredno, plastikica, sve ok, plus minus AB, evo je baterija, ovde plus, ovde minus. Folije Hulk kod Smart Papersa, link imate u opisu i ekran, evo ga, pup, ne radi ekran, s toga nećemo ništa vidjeti od opcija na ovom modu, jer ne mogu da vam pokažem, vidite koliko se vidi, a šta se desilo? Desilo se to da je konektor užasan. Inače, ovi modovi su užasni, lepo izgledaju, ali su užasno sklopljeni i unutra nema ništa, ima ovolicko elektronike, lemovi su katastrofa, žao mi što nisam snimao kad sam otvarao mod ili što nisam slikao, lem znači katastrofa. Katastrofa i šta je poenta priče, konektor je bio skroz propao dole, jednostavno šta god da stavim ništa nije radilo, osim valirijena koji ima ovoliki 510 pin, a posle njega apsolutno ništa nije radilo, nisam mogu da izvučem konektor, pošto bi trebalo da je spring loaded, ali nije. Kad ga pogurate, on siđe malo i malo se vrati, ali kad ga pogurate malo jače, siđe i ne vraća se. Tako da njega zapravo drži ovaj izolator koji je neke gume i bleh, nije dobro. U svakom slučaju otvorio sam mod, a naravno pošto svaka normalna kuća prepone Torex šrafova, to jest šrafsigera, otvarao sam šrafsigerom koji nije Torex i onda sam pola moda razlupao, kao što možete vidjeti ovde. Izgrebano sve, ubio sam i šrafove, nema veze, otvorio sam mod, dakle sve je išlo bez problema i uradio sam ovo. Ovako sam krenuo da dižem, pup, puče staklo, zalepili su staklo za plastiku, ali nekim mnogo jednim lepkom, tako da čim sam blago podigao, ekran je pukao. Ekran je pukao i imamo to. Tako da, pah, bez veze. Mod inače ima dobru težinu, ok, leži ruci, prekidač, pah, onako, ne volim baš kad prekidač u sredini, ali dobro. I, ajmo da vidimo kako radi, mada nećemo znati na koliko vati parimo, da li precizno i tako dalje i tako bliže, ali vodit ćemo se iskustvom iz prethodnih recenzija, to jest iskustvom sa prethodnim modelima od Ogvape-a. Pa da vidimo. To nam je bio VTEC 1.8 od Ogvape-a, sada vidimo kako radi. Ali bit će ovo malo skraćena recenzija jer nemamo ekran, pa ne možemo apsolutno ništa da izmerimo, da pogledamo. Možemo neke stvari da zaključimo, ali mod je realno đubre, kao manje više i svi ostali modeli od Ogvape-a. S tim da moram da kažem i to da su jako lepi i rade ok dok rade, ali ne rade baš nešto dugo. Stićemo do toga. Gore imamo Blotto RTA, tečnost, mango, nektarina, imate kod Smart Vapersa, link u opisu, aroma 10/60 i 70% VGA, to nije bitno. Koliko je vati? Ne znam. Po nekom subjektivnom osjećaju rekao bih da smo tu negde na 50 vati. Da li mod precizan ili nije, apsolutno ne znam, ne mogu da izmerim, kao što ste vidjeli, ekran ne funkcioniše. Prekidač. Prekidač je u skladu sa modom. Ok, mod mora da zadrži izgled motora, to jest motora od Honda VTEC, jeli? VTEC-ovog Honda motora, tako da je prekidač sakriven ovde i ok, pošto je neisporno, ali jednostavno, ne, bez veze. Ima fin klik, to je ok, ali jednostavno, ne, ne. Ugasio sam mod, dobro. Dakle, radi bez problema.
Sad sam možda malo previše napljuvao. Prekidač je okej, ali jednostavno, kao što sam rekao, close upu, ne volim poziciju prekidača u sredini, tako da, pa. Dobro, nisam upalio mod dalje, sad vidimo, sad je upaljen. Udobnost korišćenja nije loša. Nije loša, nije idealna, ali nije ni strašna. Nije ni strašno, mod nije previše debel, široki i visoki, tako da okej, leže u ruci, palac lepo nalegne, kaže prstom, pa jedan ovako kao da svirate frulu, dakle palite sa palcem. Podešavanje, gore dole točkić, poklopac za ulje, jel? Ok, ali pošto sam otvorio mod, unutra sam video svašta. Kao što sam rekao, close up elektronika, lemovi su toliko strašni da ono je tužno. Ono je tužno, ono je presmešno. Prvi mod njihov koji sam snimao je bio druga Foxy i mnogo mi se svidao mod. Drugi vlasnik od koga je otišao mod je imao problem posle možda 5 dana. Procurilo malo tečnosti, otvorili smo mod, unutra, bukvalno od ovolikog moda, samo je dole bila elektronika, sve je ostalo bilo puno tečnosti, tako da je tečnost prošla i kroz prekidač i kroz konektor, dakle svuda je prošla tečnost. Uspeli smo da ga osposobimo, radi, mislim i da danas nije se čovjek bunio više. Drugi mod njihov koji sam snimao je bio onaj Samsung S10+, mislim nije Samsung S10+, oni uvijek imaju kao neku temu, ovde je Honda, tamo je Samsung, zvao se VX200 ako se ne varam, imate recenziju tu i tu za oba moda. Divan mod, lepo izgleda, skuplja teške prstiju, ali u Samsung telefon jako lepo deluje, jako lepo izgleda. I s njim je bio neki problem takođe, mislim da isto bio problem tečnost koji ušlo prekidač, mislim da smo i njega čistili, ne mogu više seti, nemojte me držati za reč. Čovjek koji ga uzeo, ako gleda ovu recenziju, molim te napiše komentar. I OG Vape ima problem sa... Ne problem sa dizajnom, nema problem sa fotkama, fotke na Instagramu su im mrak, ali ima problem jednostavno sa elektronikom, sklapanje njihove elektronike je katastrofa, dakle katastrofa. Što nije izuzetak ni s ovim modom, plus razlog iz koga ekran ne radi, pomenuo sam o close-upu, konektor je užasan. Konektor je užasan, ponovo je potonuo dole, bloto radi, sada Valirija ne radi i plašim se da nakon što skinem bloto i stavim neki drugi atomizer, vratno ništa više neće pasovati, a bloto nema baš toliko dugačak pin. Tako da, OG Vape VTEC 1.8 ne može da ima preporuku. Ne može da ima preporuku, lepo izgleda, ima težinu, sve je cool, ali jednostavno elektronika, sad već posle 3 njihova moda, Ne radi precizno, radi ok, dakle frekvencija nije loša, ne radi precizno, ali jednostavno kvalitet izrade, to jest mod neće potrebati, bit će neki problem, da li će precuriti tečnost, da li će proći kondens, da li će ući para, pa zaglupiti elektroniku, kažem, lemovi su katastrofalno loši, definitivno OG Vape ne može da ima preporuku više kada su modovi u pitanju, sledeće je njihova recenzija za Intec Dual i tu već znaju da naprave neki posao, ali sačekat ćemo tu recenziju, pa ne znam šta. U svakom slučaju, hvala vam što ste gledali. To je to.